Zaista lepo, ja vam preporučujem, a verujem da će vam da svratite na ovu izložbu, preporučiti takođe i direktorka Dečijeg centra, naša već najavljena gošća, Aleksandra Davinić sa nama, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima televizije Zone Plus. Meni je zadovoljstvo što vas vidim ovde prvi put u jutarnjem programu Zone Plus. Pa evo i izložba, ali nekako i samo jedno od dešavanja kod vas, uvek ih puno ima na zadovoljstvo najmlađih, ali evo dešavanje poput ovog ne samo najmlađih, nego i onih koji su malo više deca onako u sebi i dalje, da. Znate kako, izraz vašeg lica koji je kamera uspela ovako da uhvati u momentu je jasno pokazao da ovo zaista nije izložba posvećena samo deci, mada je prvenstveno namenjena naravno njima, i to onima od predškolskog uzrasta pa negdje do 6. i 7. razreda osnovne škole. Oni su, znači, baš ciljna grupa, ali i odrasli jako lepo reaguju, znači svi imaju otprilike izraz lica kao i vi, zato što je pre svega impresivna veličina, znači da krenemo od toga, maketa je na 44 metra kvadratna, znate, to je veličina jednog stana, onako prosječnog. To je jedna stvar. Drugo, ima 5000 eksponata, što je samo po sebi zaista izaziva divljenje zbog toga što je gospodin Borivoj Vujić, kao što smo već čuli, 20 godina uložio stvarajući je. Znači, samo da napravite 5000 eksponata, zavisite koliko vam treba vremena, volje, truda, mašta, ideja, materijala, svega toga. Onda kad pomislite, znači, koliko je vremena potrebno da se to prevezi iz grada u grad, da se sve to sklopi, znači, on je u Dečijem centru maketu sastavljao 2 dana. Sam, da bismo mi videli sad ovo što vidimo i što će biti izloženo kod nas. 10. je krenulo, bit će do ponedjeljka 19. i tokom čitavog dana od 8 ujutru pa sve do 9 sati uveče, znači do 21 sat, svi mogu da pogledaju izložbu u Dečijem centru. Mi svima zaista preporučujemo da dođu, ne slučajno, namerno i uprko sa ovom malo lošijem vremenu. Uprko si lošim vremenu i svemu, evo, jedan deo vaših aktivnosti je onako i vezan za spoljni prostor, jedan deo i nije. Kako je ovo sada trenutno, šta je sad ono što je aktualno za ovaj period, nekako donekle zapravo se i prati, pošto po vašem nekom rasporedu, jer se uglavnom radi sa pretežno sa nekako i sa školskom decom ili sa onom predškolskom koji su opet i u drugim ustanovama, pa se prati i njihov rad, a evo sad smo tu negde na kraju tih školskih godina, pa i ovih predškolskih, da tako kažem. Pa pre svega naš rad nije toliko vezan za spoljni prostor, zbog čega? Zbog toga, kao što ste videli, mi imamo veliki, izuzetno veliki prostor unutar samog Dečijeg centra, tako da sve naše programe možemo da radimo i unutra, i to radimo uvek kad je loše vreme. Mi volimo da izađemo napolje zbog toga što smo u Čairu, pa sama okolina prosto mami prosto poziva da se neke aktivnosti sa decom rade napolju, tako da mi, znači, sve one naše letnje programe koje idu tokom jula i avgusta meseca i radimo napolju. Ali isto tako, sa sve to vreme, prošlog leta smo imali određene radionice koje su se radile u Dečijem centru tokom leta, imaćemo to i tokom ovog leta, neke od naših aktivnosti ćemo nastaviti, znači imaćemo grupe za decu 3 do 6 godina i tokom leta rad se neće prekidati, s tim što naravno zbog letnjeg perioda, zbog korišćenja godišnjih odmora i nešto malo manjeg interesovanja, znači roditelji i deca u toku leta, bit će nešto manje tih grupa, ali će ih svakako biti, a pripremamo i neke lepe radionice o kojima ćemo pričati tamo kad nam prođe festival Majska pesma, koji je sad najaktuelniji, čija priprema je ovako u finišu, u završnici. Znači, kad se to bude završilo, onda se nadam da ćemo se videti, pa ćemo pričati o tome što ćemo sve raditi u toku leta, ali svakako bit će radionica i onih koje postoje sada i nekih novih koje ćemo napraviti. Biće još jedna izuzetno interesantna izložba i neke radionice koje će nam gostovati, ali znači to je sve nešto što će se dešavati u toku leta. Sad je Majska pesma, evo, kroz 2 nedelje, i to je ono čemu smo kompletno posvećeni uz ovu izložbu koja ide sad. To sad već ide po nekakvoj standardnoj proceduri. Pitaću vas iz ove letnje stvari, što se Majske pesme tiče, je li tu već završeno to sa, ne znam, prijavljivanje, kako već ide, znaju se kompozitori, to znamo da se jako, mislim, i tradicija već tu jako duga i tu je već uigrana jako ekipa koja to radi naravno godinu već. Znate kako, 40 godina. Ovo je 40. Majska pesma, jubilarna, sama po sebi posebna zbog toga što toliko traje, drugo što se godinama bavi muzikom za decu, i to kvalitetnom muzikom za decu. Tu jeste jedna ekipa autora koji rade za decu, koji se nama javlja svake godine, ali uvek postoji po neko nov, mlad, znači imamo, eto, jednog mladog autora iz Beograda koji nam se sad javlja prvi put, još neki odavde iz Niša, što je dobro, to znači da su mladi zainteresovani za muziku za decu, što i daje jednu posebnu okosvežinu, jedan poseban kvalitet u odnosu naravno na ove, da kažem, starije proverene autore koji već godinama pišu za Majsku pesmu i koji su naši stvarno dragoceni saradnici. Mi smo sve pripreme obavili mnogo ranije, znači već
mesecu, davno, još zimu s prošle audicije i konkursi i sve, imamo 13 kompozicija, izvešće ih 21 mladi pevač, znači uzrasta od 7 do 14 godina, što samo po sebi kazuje da imamo znači i duete i čak i kvartet jedan, jer smo zaista u mnoštvu neverovatno dobre i kvalitetne dece koje su se ove godine javila, teškom mukom, eto, sveli nekako taj broj na broj 21, tako da će se 28. maja u Domu vojske 21 mladi, najmlađi pevač predstaviti niškoj publici. Ne sumnjam da će kao i uvek biti divan festival. Sad ovo što pomenuo smo što slede ovi letnji, svi ovi tečevi, kada i kako ide sada prijava za to? Mi ćemo objavljivati, znači, s vremena na vreme šta je, kako je potrebno, šta je to što će Dečji centar nuditi u toku leta. Za sada mogu samo da kažem roditeljima koji dovode decu u naše igronice ili onima koji imaju nameru da to počnu da rade sada, da će igronice nastaviti, znači, da rade u toku leta u prepodnevnim satima, radit će igronice na Bulevaru Nemanjića i radit će grupa u Dečjem centru u Nišu. Normalno, saradnici će se smenjivati upravo zbog korišćenja godišnjeg odmora, ali i zbog toga što se mi trudimo da u toku leta i tom programu, koji kod nas nikako nije samo čuvanje dece na 2 ili 3 sata, već su u pitanju različite druge aktivnosti, znači mi se trudimo da damo i tome jednu određenu formu, tako da saradnici različitih profila, znači koji se bave različitim aktivnostima, radit će sa njihovom decom i u toku leta. Znači tu neće biti nekih promjena. Promjena će biti utoliko što planiramo da napravimo i grupu za one nešto još mlađe, znači jednu oko baby grupu koja će primati decu veće od 2 godine, zbog toga što nam se vrlo često javljaju roditelji koji imaju i želju i potrebu da decu što ranije uključe u naše grupe. A što se nas tiče, mi ćemo im izaći u susret onoliko, u onolikoj meri koliko to budemo mogli. Pre svega zbog toga što se stvarno trudimo da i među tim klincima, eto, predškolcima, odnegujemo buduće članove sekcije Dečjeg centra. Mi imamo 20 različitih sekcija i uvek se trudimo, znači, da omogućimo svoj deci da se bave nekim lepim i korisnim aktivnostima u svom slobodnom vremenu. Znači, i kad krenu u školu, uvek ima dovoljno mesta da to budu, znači, neke ovako interesantne stvari koje mogu njima da privuku pažnju, koje mogu da ih zabave u slobodno vreme, ali naravno i da ako postoje neki zaista izuzetni talent i mi to otkrijemo i da se ovako trudimo da ih uputimo na pravi put. Mnogo dece, opet se vraćam na majsku pesmu zbog toga što nam je ona zaista trenutno najaktuelnija, a mnogo dece koja su se prvi put srela sa muzikom i sa pesmom na majskoj pesmi i sada idu u muzičku školu, neki su već na akademiji, neki su izuzetno uspešni muzičari, tako da vidite, mi jesmo rasadnik talenta i to je nešto što treba negovati. Jel dolaze deca i dalje? Ja, sve nam se nekako čini ovo današnje vreme kad malo i ta dečija igra drugačije izgleda i kad su nam deca pred kompjuterima i kad postoji nekako, ja ne znam da li više na sreću ili nažalost te neke vrste zabave i animacije za decu koja nije postojala ranije, da li se možda evo sada tu smanjuje broj, da li su deca podjednako aktivna, mi smo zaista želeli da dolaze i da znamo da su kreativna, da nekako sve ono što kažemo što ih okružuje u današnje vreme i roditelji nekako trude se rade negde da im ne usliše ili deca čuju da druga deca imaju i tako su nam sve više čini mi se ovako ovim nekakvim tehničkim, da ih nazovem, pomagalima, ako ne igračkama, okružena i ona, da li tu još uvek ostaje i dalje za dobra nekakva stara igra i radionica i kontakt sa drugom decom, što je naravno sve ono na čemu vi dalje radite. Oni kad prvi put dođu u Dečji centar, znači sa 3, 4 ili 5 godina, oni zaista vrlo često prvo uče da daju igračku drugu i da im je on posle vrati. Znači to je ona osnovna socijalizacija, evo sad se ja igram ovim, sad ćeš se ti igrati pa ćeš mi vratiti posle pa ću ja nastaviti tu igru, znači to je ono što je osnovno zbog toga što su mnoga deca još uvek jedinci, što neka ostaju za uvek jedinci, što nemaju u svom okruženju decu svog uzrasta s kojom mogu da se igraju i vrlo često je Dečji centar jedino mesto na kome mogu da se druže i igraju sa svojim vršnjacima. Znači to je jedna stvar. Druga stvar, i Dečji centar ima računare i koristi ih u radu sa decom, ali na jedan malo drugačiji način, znači to nije nekontrolisano sedenje pred ekranom i puštanje dece da se u nedogled igraju nekakvim igricama koje vrlo često nisu prilagođene njihovom uzrastu. Ne, nama računar služi da oni uče boje, da uče različite stvari vezane za svet oko nas. Znači računar jeste jedna neverovatno korisna sprava, ali samo ako se
uz prisustvo odraslih na tako mladom uzrastu koristi onako kako treba. Nama je veoma bitna fizička aktivnost, znači trudimo se da nam deca budu fizički aktivna sve vreme dok su kod nas. I za njih i za one njihove starije drugare, znači koji već idu u osnovnu školu, mi se trudimo da sve što radimo, radimo koliko god je to moguće uz igru. Pošto igra jeste najbolji način da se deca izdržavaju, najbolji način na koji prihvataju nove stvari, znači kroz igru, kroz zabavu, trudimo se da dosta nastupaju onoliko koliko je to moguće, da sve to što nauče pokažu roditeljima, da pokažu drugarima, na kraju krajeva i nekom ovako malo iznad toga na kojoj široj publici, ako je to znači, na takvom nivou, a trudimo se uvek da bude i sigurni smo da svaki put možemo i svakog od njih da izvučemo ono najbolje što može da se pokaže znači svima. Zbog toga na kraju krajeva Dečji centar već postoji 65 godina, februara smo proslavili 65 godina rada, tako da mislim da smo eto stekli neko iskustvo i da u relativno skromnim uslovima, eto moram da kažem, trudimo se eto da budemo potrebni ovom gradu, da budemo potrebni deci i roditeljima i trudit ćemo se i nadalje. Baš zbog tih 65 godina rada i cele te tradicije i generacije su tu već dolazile i roditelja, ali ponovo da kažem, možda za decu koje do sada nisu bile, koji su sad uzrasti, koji su nekakva donja, gornja granica, nekde otprilike za sve ove še radionice, sve kurse, sve ono znači, što je postoje kod vas. Evo, već smo pričali o tome, donja granica 3 godine za decu koja dolaze kod nas u igraonice, onda već kako sad malo rastu, tu mogu da budu sad već neke likovne sekcije, ritmika, već od četvrte i tako dalje, ali ćemo znači ovog leta probati sa tom nekom pilot baby igraonicom, gde ćemo prihvatiti decu od 2 godine, čisto da vidimo kako ćemo se mi sa njima snaći, kako se snaći oni sa nama, a što se roditelja tiče, već znamo da su oni jako zainteresovani za to, pa ćemo znači pokušati da nađemo jedan dobar program koji će pomoći da i oni kod nas ne samo budu provedu vreme igrajući se, nego da eto, i usvoje nešto korisno. Što se tiče školskog uzrasta, tu je već lepeza različitih aktivnosti, tu su muzičke sekcije, tu je atelje, tu su strani jezici, različite sportske sekcije, gluma, zaista dosta toga, tako da mislim da svako može da nađe ono zašto je zainteresovan. A što se tiče evo ovih nekih manuelnih i kreativnih aktivnosti koje nam pokazuje ova izložba, mi isto imamo divnu modelarsku sekciju u okviru našeg ateljeja, tako da sve ovo što deca sad vide mogu lagano da nauče da prave i u okviru Dečjeg centra. Mislim da upravo ova izložba možda može da im bude podsticaj da se ponovo okrenu eto tim nekim stvarima koje su možda malo zaboravili, koje se sad rade na tehničkom obrazovanju u školama, možda ne dovoljno na ovakav način, ali znači svi oni koji bi želeli da naprave jedan svoj ovakav grad iz mašte, mislim da je krajnje vreme da krenu, zbog toga što smo čuli ovo da i gospodin Vujić krenu sa nekih 12-13 godina, tako da pozivamo znači svu decu koji se ovo dopalo da dođu u Dečji centar i da pokušaju sa našim saradnicima ne mora da dođu da stvaraju... 40 kvadrata, može ne, neki kutak zaista, da bude, pa dobro, da. On je došao odjednom, 44 kvadrata, ali svakako znači da naprave prvo svoju prvu kućicu, svoje prvo drvo, svoj prvi most, nastaće iz toga jedan divan grad, na kraju treba svako od nas treba da ima svoj grad iz mašte i može da izgleda upravo ovako ili još lepše možda. Mnogo uspeha pre svega na majskoj pjesmi Dalje u radu, mi ćemo sve to ispratiti, posebno ćemo evo najaviti festival, neke dobre stare stvari, dobre stare stvari su i crtani filmovi, mi imamo ovde neke onako starije crtane filmove i sada ćemo upravo moći da vidimo jedan nekako sa nostalgijom i gledaju, mnogi već su reagovali stariji gledaoci koji ih takođe prate. Vama hvala na gostovanju, bit će prilike uskoro da se vidimo.